projekat da iz udruženih regiona Srbije uzme Zoranu Mihajlović. Ona je bila potpredsednik Mlađana Dinkića. Mlađan Dinkić je... G17, ne iz udruženih regiona. Ona dočekala. G17, nije bitno, to je to. Mlađan Dinkić je ojadio Srbiju. Najveći kriminalac od 5. oktobra na ovamo. I sad Vučić dovodi njegovu najbližu saradnicu, postavlja je za potpredsednika stranke, postavlja je za potpredsednika vlade. I ona se umiljava, slatkorečiva, zaklinje se u vernost do određenog momenta. Klasični spavač. U određenom momentu, kad je probude Amerikanci, ona kreće u akciju. Hoćete kažete da ona američki čovjek? Ona je... Imate li neki dokaz za to? Pa, ja imam mnoštvo dokaza. Pravi dokaz su njeno ponašanje. Evo vam najnoviji dokaz. Nakon ovih afera u medijima proteklih dana, ona kao slavi slavu u nekom restoranu Tokača, Pokača, Šokača, kako? Fokačo. Fokača ili Fokačo? Fokačo. Ja mislio Bokačo, znam književnika Bokača, slavni italijanski književnik iz zemlja renesanse, a za tog Fokača nikad nisam čuo. Pa šta je smiješno, tako je. To verovatno nije čovek, nego nešto znači. Otku znam šta je, ali evo sad je dobila Zorana Mihajlović novi nadimak, Zorana Fokača. Jeste čuli za to, ne, čašija priča celi dan. I tamo je... Ali čekajte, pa otišla pa slavila slavu, pa šta? Dobro, ne slavi se slava u restoranima, nego kod kuće. Nije bitno. Njena je stvar kako će slaviti slavu. Ali ona je htjela nešto da demonstrira. Amerikanci su htjeli nešto da demonstriraju. Da je ona slavila slavu privatno u svojoj kući, niko možda ne bi ni saznao ko su joj bili gosti. Međutim, ona ide javno da bi se pokazalo, stavilo do znanja Vučiću da uživa američku podršku. Tamo je bio lično američki ambasador Kirby. Nije bio ni jedan funkcioner iz naprednjačke stranke. Nijedan jedini. I to je, Kirby je rekao Vučiću, vidiš da je Zorana Mihajlović pod mojom zaštitom, ne smeš da je smenjuješ. Gospodin Šešelj, da budemo pošteni, prema ministarki, ona nije tu, ali dobro. Začemo je. Dobro, dobro. I ona i gospodin Kirby, ambasador, su rekli da su tu bili potpuno privatno. Ona je zvala kao... Pa nećemo valjda slušati šta oni govore. Pa nismo vesla sisali, valjda. I dakle, vi... Kirby kao ambasador američki u Beogradu ne ide nigde privatno. I kad ide u zoološki vrt, to ne ide privatno. I kad ide u javni toalet, to ne ide privatno. Ne može on nigde biti privatno. On je ambasador jedne od najmoćnijih svetskih sila. I gde god se pojavi, on je u toj službenoj funkciji. I vi kažete da je u SNS-u taj element, spavač, ili kako vi kažete, Zorana Mihajlović. Jeste. Evo vam Kori Udovički isto tako. Dobro, ona nije u SNS-u. Pa nije u SNS-u, a otkud u vladi? Pazite. Kao ekspert. Ma kakav ekspert, zašto ekspert? Pa ne znam za... Pa jedno, bila je guverner Narodne banke na falsifikovanim skupštinskim izborima, pa šta je pokazala? Ništa. Kakav ekspert? Molim vas. Šta to znači?